E sad, moj sledeći gost, kada je poslednji put bio ovde kod mene u studiju, obećao je, a to je bilo pre nekih više od godinu dana, nekih godinu i po dana, obećao je da će sledeći put doći jedino u slučaju da, ovako evo kao što je upravo i učinio, ispuni ovaj naš 100 novim peharima i medaljama. Mišel Lozanić, državni prvak, i ne samo državni, rećemo šta sve još, naravno, poznati i svetski prvak u bodybuildingu i fitnessu. Mišel, dobrodošao u Vikendicu. Bolje vas našao. Pa evo sve čestitke na svemu ovome što si ovde danas donao i na svemu što imaš novo. Eto, dakle da krenemo, šta je ono što je bilo, ajde da kažemo, najaktuelnije? Pa evo, rekli ste sad u najavi da, ja sam stvarno obećao prošli put, rekao sam, znači, sledeći put moram da dođem, znači, da se nakupi dobrih rezultata, dobrih, e, onda da dođem kod vas, a još bih pomenuo jednu stvar, samo, ovako bih izdvojio posebnu priliku, a to je da sam jedva čekao da dođem u vašu emisiju, zato što, ima mnogo razloga, naravno, ali jedan od njih je... Daj mi neki. Evo, jedan od njih je, recimo, gostovao sam na jako mnogo televizija, ali jedino ljudi me zaustavljaju masovno, znači svaki put kada gostam kod vas, ljudi me zaustavljaju i kao, je, super si bio u Vikendici, Vikendici. Dobro sad, dobro, eto nisam ja rekla. Ovo je iskreno, ovo je iskreno. Hvala, hvala, i ne treba mi više ni jedan drugi razlog. Pa naravno da gledaju Vikendicu kada dovodimo goste poput tebe, ljude uspešne koji imaju šta da kažu, tako, našim gledalcima, i posebno što ti mladim ljudima šalješ jednu divnu poruku, tako, da se bave sobom, zdravim načinom života, svojim telom, ne samo telom, nego i svojim umom. Pričat ćemo nešto kasnije, naravno, i u tome. Ono što je aktualno, ti si odbranio titulu tako državnog prvaka, i to u kategoriji, moram ja sad da tačno pročitam, men's physics. Tako je, to je moja kategorija. Sport je bodybuilding i fitness, znači. A moja kategorija je, mi nastupamo, to je, mi pravimo, recimo, perfektno telo za plažu. Eto, da vam onako laički kažem. A što sada svi žele ovih dana. Tako je, znači morate da budete lepo definisani, morate da budete skladni. Znači, sve da bude tip-top. I još jedna stvar na koju ja posebno obraćam pažnju je to, recimo, svi recimo u ovom sportu obraćaju pažnju na formu. Recimo, znači, forma mora da se napravi tu. To je jedan proces koji traje po nekoliko meseci, pola godine, godinu dana. Znači, iscrpljujuće dijete, izbacivanje vode. Znači, morate da budete suvi na taj dan. A ja, recimo, mogu ja da dođem, ja ću svakako napraviti formu, ali recimo, ako ja taj dan nemam dobru frizuru ili ako mi nešto nije uredilo na licu, to je gotovo. Znači, moram da budem perfektan. Hoćeš da kažeš da moraš i ti zadovoljan sam sa sobom da budeš, da bi bio... Tako je, prvo to, a druga stvar, zato što stvarno u ovoj mojoj kategoriji ocenjuju sve. Znači, harizmu na bini. Znači, ja mislim da sam ja poseban u tome što ja prezentujem jako dobro ovu moju kategoriju, pozitivno na sceni, uvek mora da bude smeh, osmeh na licu, frizura mora da bude lepa, stav mora da bude držanje, sve mora da bude, i to sudije 100%. A da li se to vidi kada je neko fake, što bi se reklo, kada malo to glumi, je li to prolazi uopšte u ovom? Mnogi su mi rekli iz publike, od sudija naravno niko, normalno, ali puno puta sam se susretao s tim, pogotovo devojke, kao, da te pitamo nešto, kao, evo, bili smo na državnom, recimo, prvenstvu, je li to moguće da ti toliko glumiš, recimo, na bini? Ja sam, ne, to je tako, jednostavno takav sam. Znači, volim ono, ja se spremam za to godinu dana, recimo, i ja hoću tih 5 minuta da sijam, da blistam. Sjajno. Ali nekde, čini mi se da to tebi, Mišel, već postao stil života. I više ne postoji tu sad neki period kad ti ne hraniš se zdravo, kad ne vežbaš, kad ne radiš na sebi, to je tebi apsolutno stil života, ili da? Tako je, znači, to jednostavno pređe u naviku. A pogotovo kad imate rezultate dobre, znači, jednostavno, samo vas nešto gura napred i morate da napredujete. Upravo to, ti iz godine u godinu sve više, eto, medalja, pehara, osvajaš je, sve što se može osvojiti. Koji bi bio, znaš, ono, tvoj krajni cilj? Čim bi ti bio onako baš zadovoljan? Ok, jasno je da, naravno, sa boljim rezultatima i apetiti rastu. Tako je. Stoga ne sumnjam da imaš i ti dobre apetite. Jeste, imam, ja uvek, znači, od kad sam bio malo dete, meni su, ja ću biti, ne znam, predsednik, bit će ovo, bit će ono, uvek neke lude, sulude ideje i ambicije.
Tako što sam govorio, postaću svetski prvak, postaću državni prvak. Ma kao, jaj, znaš. I to me nekako gura. I ja sve više i više, nekako sve više i više se trudim. I stvarno, znači, poručio bi mladima, pogotovo, da veruju u sebe. I sve što mogu, sve što zamisle, može da se ostvari. Znači, nebitno koliko god to suludo bilo i roditeljima njihovim. I... Da, ne pričamo sad samo o tako ovom tako pozivu, je, naravno. Tako je, znači, samo, ali jako bitno da imaju bar, znači, da imaju podršku. I da roditelji veruju u njih, verujte roditelji u svoju decu. Jesu verovali u tebe? Jesu. I dan danas veruju, iako, ono, i dan danas imam neke, ono, ambicije lude, ali sve više, više, kako... Ono stepeni, vide da se ostvaruju. Ono stvarno, znači stvarno, ide čekaj, tamo. Da li je jedna od tih tvojih ambicija da dođeš do Hollywooda? Jeste. E, viš kako sam znala? Svaka čast, ne mogu da verujem. Jeste, to je stvarno moja želja i ceo život je to moja želja. I sad stvarno... A šta konkretno do Hollywooda dođeš da dotakneš onaj znak Hollywooda? Pravo pitanje. Ne, nego želja mi je gluma, recimo. Konkretno. Nisam imao vremena zbog svega da se posvetim, da idem na časove i to. Sigurno da upišem akademiju neku i tako dalje, ali sigurno ću se pozabaviti s tim u budućnosti, jer eto, ne mora niko da veruje u ovo. Ali ja verujem u to od samog starta, da ću jednostavno postati glumac i ostvariti svoje snove. Znaš ti da još neko veruje tebe, a to smo mi ovde. Uvek. Da. Zato mi uvek zadovoljstvo da dođem i ispričam se s vama. Nekako i ti si nama, sve što si neobično, to si ostvaruje. Eto i ovaj sto to naravno danas pokazuje sa peharima. Rekao smo da tebi to sad već postao stil života prosto. Navika, sećam se tvojih priča o zaista nekad i iscrpljujućim dijetama, naročito pred velika takmičenja. Jako. Znate kako, dijeta jeste da to stvarno meni prišlo u naviku, što bi rekli, ušlo mi u krv. I taj trening i to, ja ne mogu da zamislim dan bez toga, ali znate kako, telo, mi smo ljudski organizam, živo biće, znači, zaželi se svega. Zaželim se ja slatkiša, zaželim se ja da odem, da se najdem svega i svačega, normalno. Ko ne želi? Ali onda, recimo, postavite sebi neki cilj. E, to je to prava stvar. Recimo, ja sebi postavim cilj. Ok, dogovorim se sam sa sobom, sad ću da stegnem dijetu, ne znam ja, toliko i toliko dana. I kad dođe taj dan, sve ću da jedem. Sve što mi padne pod ruku, sve što žudim za čim. Čega si se dao? Tako je. I onda idete ka tom cilju. Grabite da bi dostigli do tog cilja i dođe taj dan, to vam je nagrada. Čekaj, u tog dana onda možeš da jedeš? Verujte mi, tog dana jedete sve bez... Mislim, ne izgubiš apetit od tad. Svašta se desi, naravno, poludite. Ali kad dođe taj dan, verujte mi, još ćete bolje biti naredni. Meni je zaista fascinantna uvek tvoja priča iz razloga što je za svu tu tvoju fizičku spremu jako važna mentalna kondicija. Jako. Jako je važna mentalna kondicija. Kako na njoj radiš, a znam da radiš? Pa eto, upravo to, cilj. Samo cilj. Znači, ja ne dozvoljavam da me nešto omete na tom putu. I to je to. Jednostavno, to je dovoljno. Dobro, da se desi nekad, umoriš te, kako se onda vratiš na put? Ili malo skreneš puta, kako se vratiš? Pa to je dobro pitanje, ali eto, isto, znači, kažem, ok, dosta je, to je to. Naravno, treba slušati svoje telo. Ja idem nekad iz krajnosti u krajnosti. 99% mojih priprema idem iz krajnosti u krajnosti. Ali nekad se desi, stvarno, telo ne može više. Ok, napravimo malo sad, ok, stani malo na kočnicu, napravit ćemo pauzu, ostat ćemo za sljedeći trening, nadoknadit ćemo to. Znači, sve se može iznivelisati, što bi rekli, ali uvek se vratim normalno. Ono što nešto zanima, da li su te zbog tvojeg fizičkog izgleda nekad angažovali da budeš model, da prezentuješ neku garderobu ili slično? Pa garderoba, nisam toliko, nisam se toliko bazirao na to. Morate se opredeliti. Ko recimo sad, ta gluma, znači vi morate da... Mora da se radi na tome, jest. Recimo sad da hoću da budem model, ja bi se posvetio tome, otišao bi u tom pravcu. Recimo,
Bilo je ono, obično po inostranstvu bude, bilo je i mojih billboarda i bilo je i mojih najava i svašta nešto, je bilo reklama, ali nisam nikad imao vremena da se stvarno posvetim tome, ali morate se posvetiti, ne možete, ništa ne može da vam pade sa neba. Naravno. Recimo, možete vi da izgledate ludilo, ali ne može sad vama, vas da neko da juri ili nešto. Znači, morate vi da se posvetite ipak. To je greška što ljudi misle, sad sam... Nešto će da padne s neba. Neće ništa da padne s neba. Znači, morate malo da se angažujete na to. Znači, sve, sponzorstva, reklame, znači, ja imam sponzore moje, ali ja sam morao da se potrudim za to i da se angažujem, da nađem sebi. To me sad, kad si pomenuo sponzore, zanima, koliko si, da li si zadovoljan, koliko si uspio da unovčeš uopšte sebe i svoj posao? A to nikako. U tom smislu, ne? To nikako, ne. Znači, to je, verujte mi, ovaj trud i sve i ulaganje. Pa čemu onda krv, suze i znoj, samo zarad ličnog? Ljubav, ljubav prvo. Ja volim moj sport, ne bi se bavio da ne volim moj sport. Znači, to je prva stvar. A druga stvar je ta vera moja i moj taj cilj. Znači, a da li u ovom biznisu... Vi morate da prođete kroz neki određeni period muke da bi na kraju se to isplatilo. Znači, sad znači se, postoji sad se polako, mogućnost da se to isplati. No, uvek, pa isplatit će se, ja znam. kažem. Znači, u početku, recimo, kad sam ja kretao, ništa. Debeli minus, normalno, znači normalno. Kao i u svakom biznisu, osnovan početak je težak. I onda polako, osvajanje, padanje, usponi padovi i onda jedna titula, druga, treća, vidi vas ovaj, jedan sponsor, drugi, tamo, vamo, i kad ste konstantno, evo, ko recimo ja sad konstantno sam u ovome, konstantno se takmičim, znači mogu i da očekujem nešto. Ali moj pravi cilj je ono prava finansijska ono priča koja me tek očekuje i ja idem na to. Da li postoje neka ograničenja u godinama kada je ovaj sport u pitanju? E. Da li si tu negde ograničen? Dobro pitanje. Nema. Zato što postoje kategorije. Starosne kategorije. Znači imate juniore, imate seniore i imate master tamo, veterane i to. Ja sad veterani onda imaju godine od 40 do 55, od 55 pa nadalje. Da, pa ima, evo, recimo, naš čuveni Petar Čelik, bodybuilder, on se 70, preko 70 godina ima i dan danas se takmiči. Vidim ja da ćeš ti njega da prešiš. Mišel, pretpostavljam da kada te zaustave naročito tako muškarci, traže neke savete, šta da rade, kako da vežbaju. To toga ima, jel da? Uvek, verujte mi. Znači, pogotovo kad negde odem u teretanu, to je uvek dolaze, pitaju svašta. A da vidimo kako to izgleda kad ti odeš u teretanu? Pa... Prilike, evo kamera, jel može da snimi? Vidite. Da, dobro. Mogu da zamislim, aha, kako to da, u potpunosti izgleda kad vežbaš. Da, pa da, mislim, to, znate kako, to, evo sad ja sam pokazao malo trbušnjake, malo ruku, ali, verujte mi, ja sad se obučem, izađem u grad, niko ne bi rekao da se ja, ma kakav sport, ne bodybuilding, kakav sport. A nije, sad malo preteraš. Ne, stvarno, ali, još pogotovo kad je zima, obučem jako, nema šanse, ali, vi kad se skinete skroz, još pogotovo kad ste na bini, tu je onda čar. Onda sudije, recimo, sude i po oblicima. Znači, pošto sam rekao, ta sklad i simetrija, proporcije, znači, uzak struk, široka ramena, sve mora da bude proporcionalno. A sad vidite mene i nekog lika koji ima ruku, ne znam, ja, pet puta veću, neko će reći ko nema pojma o tom sportu, kao, vidi kako je ovaj. A recimo, moj trud ne može se poredi s njihovim, znači njihovim. Zato što ja mogu isto da lako nabijem 100-120 kila. Treniram i jedem dobro. Ali ovakvu formu, znači, mogu da kažem svetsku formu, ja što prezentujem kod nas i u inostranstvu, to je, sva vam treba truda. A kako to izgleda kada ti ideš na plažu, na kupanje? Pa sad priznaj, sigurno postoje obožavateljke. Jer meni verujete da ja samo odem, kad imam neko takmičenje, to mi je prilika da odem, sva sreća, pa imam svaki godin negde u inostranstvu, pa odem, potrebi se da bude more. Ali inače, bazene i to, retko kad, stvarno, ja sam po ceo dan zauzet. Vežbanje? Nemam ni vremena to. Koliko puta dnevno vežbanje? Vežbanje i kuhinja. Znači, ja sam pola dana u kuhinju. I dalje sam sebi pripremaš obroke? Da, vi morate na svaki par sati da spremate obrok.
sad ja odem na bazen, mogu ja da ponesem to, ali jednostavno onda kad odem negde, mogu ja i da izađem uveče i sve to stoji. Izađem ponekad, ali ne stalno, zato što odnese me nekako to, nisam, ja volim da sam u tome 100%. Ispadneš iz svog ritma, tako prosto. Tako je, tako je. Da, da. Da. Dobro, pomenuli smo odbranu titule državnog prvaka, da kažemo šta još ovde imamo. E, sad ću vam prvo reći nešto, ovo je, ja nastupam u IFBB svetskoj bodybuilding svetskoj fitness federaciji. Znači, to je najjača svetska federacija za bodybuilding i priznata, jedina priznata. I kod nas u inostranstvu. Znači, od strane države, ministarstva i to, tako dalje. E sad, ovo su od prošle godine, recimo, sam doneo neke titule koje su, znači, ovo je prošle godine, to su kupovi. Ovo je prvenstvo Beograda, Beograd Open. Ovo je memorialni kup u Munovica Poličić Bor, isto prošle godine. Također moj klub, ja nastupam za klub iz Bora, Partizan Bor, ovim putem pozdravljam ih puno. I ovo je iz Čačka i znači ovo je to 2017. kraj, završno takmičenje. Da li je tebi u toku cijele godine sezona ili počinje ovako ovim lepim vremenom? Sezona takmičenja. A sezona takmičenja vi imate prolećnu i jesenju, ali mora da se održava forma. Nema pauze. Nema pauze, mora se održava forma. Ja, znači, imam sreću što sprema me moj kum Slavko Zec, on je doktor prirodne medicine inače. On je, mi vodimo jako računa o čišćenju organizma. Znači, vi morate... Daj nam neki recept, ja ti kažem recept, zato što sad je jako aktuelno da se posle svih ovih praznika daju savjeti kako da očistimo svoj organizam. Kako mi da očistimo koji nismo profesionalni sportisti? Da, evo sad ću vam nešto reći. Mnogi obraćaju pažnju na spoljašan izgled. Ajde, okej, normalno treba izgledati lepo, sve to stoji. E sad, mnogi ne obraćaju pažnju šta se to dešava unutra, pogotovo u sportu. Znači, naše dijete su jako iscrpljujuće. Proteini su na visokom nivou, što znači da se sami... Da li koristiš suplemente? Sami koristim, naravno, ali to su u malo jakoj meri, recimo kad je baš ono telo više ne može, i vi nemate, ne dajete mu iz hrane ništa. Znači, zato kažem, proteine koristimo iz ishrane i to nije dovoljno. I onda mora da se ubace suplementi koji malo vam, znači, vitamini, minerali, vi ne možete to iz ishrane da... Pogotovo zato što se mi treniramo po 2-3 puta dnevno, po 5-6 sati dnevno treninga, morate da suplementujete aminokiseline, minerale, vitamine. Pogotovo sad leto, znojite se, minerali su vam obavezni. Znači, ne možete dovoljno da, ako se bavite nekim poslom, fizičkim, morate da suplementujete. Dobro, a reci nam sad kako da očistimo organizam? E, najbolji način da se očisti organizam su prirodni sokovi. Po meni. Ja to radim stalno nekoliko puta u toku godine. Znači, to su velika, srednja ili velika čišćenja organizma, recimo pre mojih priprema. Kad znam da kreće haos, da kreće stres, znači, moj savjet je da probate, evo, probajte recimo nedelju dana samo, za početak. Ili 5 dana, 5 do 7 dana za početak, da ne jedete uopšte. Da ne jedemo uopšte. Ali, šta se dešava? Znači, morate da nabavite jednu stvar, a to je sokovnik. E, onda ćete da uzmete lepo, evo, sad ću vam dati ekskluzivno mali receptić, za čišćenje kompletno organizma. Znači, zelena jabuka vam treba, đumbir, limun, šargarepa i cvekla. Dobro. E, i onda lepo to napravite u blender, u sokovnik, napravite sok čist od toga. Bez ikakvih aditiva, dodataka, naravno, ništa. Ništa, da, da, ništa, ništa, ništa. I to sve u sebi što sam nabrojao pravi, znači, takav detoks da to nije ljudi normalno. I samo to konzumiramo nedelju dana? Samo to konzumirate nedelju dana. Znači, prva, 2-3 dana možda glavobolja da se desi i to, zato što ljudi hranimo se, eto, moram reći, očajno. Pogotovo šta nam sve nameću i tako dalje. Ako hoćete da očistite creva, bubrege, jetru, sve, probajte ovo, ovo je najbolji način i smršat ćete sigurno do 5-6 kila za tih 5-6 dana. Samim tim malo očistite organizam, imamo instant mršavljanje za plažu ukoliko se spremate. Opet pominjem,
gledajte malo i iznutra. Znači šta se dešava unutra u organizmu, u crevima, u to, niko ne obraća pažnju o tome. Čuvajte svoje zdravlje. Hvala ti puno, Mišele, i na ovom divnom zaista savjetu i receptu što si nam otkrio. Hvala ti i na ovom gostovanju. Hvala vam. Radujemo se tvojim novim uspjesima, ne sumnjamo da će ih biti, da i sljedeći put kada dođeš ovako bit će ovo isto možda i još i puni. Hvala ti i svakako pratimo i dalje. Hvala vama puno.